Nije sve kako izgleda. Zoran Petrović, poznati kao Zoki Šumadinac, odlučio je da pokori estradu, kako samouvereno kaže, na dobrom je putu. Od 6. septembra Zoki će postati učesnik reality programa Zadruga 3, gde će pokazati drugu stranu svoje ličnosti. On se javnosti predstavio pesmom Autotuna, za samo nekoliko nedelje dostigao milionske preglede, pa je postao prava internet senzacija. O njegovom privatnom životu se ne zna mnogo. Poznato je da ima dva propala braka iza sebe. Ono što je manje poznato jeste to da je Zoki otac jednog 13-godišnjeg dečaka i da je samohrani roditelj. Ivana sam dobio iz drugog braka. On sad ima 13 godina. Njegova majka i ja smo se razveli kada imao samo 2 godine i od samog starta je pripao meni i sve vreme živi sa mnom. Sa mamom se viđa povremeno kada god on to poželi. Sa njom sam ostao u korektnim odnosima. Čak je nedavno i bila kod nas na nedelju dana, nemam ja problem sa tim. Za vreme mog boravka u zadruzi u njemu će se starati moja mlađa sestra, to je sve već sređeno i pravno regularno, otkrio je Zoki. Ja sam privatno skroz drugačiji, porodičan sam čovek, iako se u javnosti predstavljam potpuno drugačije. Zoki tvrdi da je nakon 3 kliničke smrti dobio posebne moći, a da je pre svega toga rođen u Austriji, završio novinarstvo i potom se preselio u Gornji Milanovac, gde danas stanuje. Prvu kliničku smrt doživio sam pre 10 godina na Svetu Trojicu i to pred gostima koji su bili na slavi. Iznenada mi je pozlilo i samo sam se srušio. Dugo se pričalo o tom događaju, onda nakon 2 godine opet sam doživio kliničku smrt. Ovoga puta lekari su javili moje porodici da sam umro. To je za njih bilo užasan šok. Kada sam se oporavio, mislio sam da mi se takve stvari više neće dešavati, međutim, nije prošlo dugo, ponovo mi je pozlilo i moji su me odmah prebacili u dom zdravlja u Topoli. Tada sam doživio i treću kliničku smrt. Zatim, znam da nisam jedini u kome su se dešavale takve stvari, uostalom bezbroj knjiga je napisano na tu temu. Svako od nas ima slično iskustvo i svima je zajedničko to što smo prolazili kroz tunel na čijem kraju je izvor svetlosti. Međutim, treći put bilo je drugačije. Obasjala me je blještava svetlosti s koje su prema meni išli žene i muškarac, opisao je Zoki Šumadinac.